Prevrće očima. Ako, e, ali kada joj prigovorim, ona je uzela, ne mi se trepaš da si bitna. Pa dobro, neću, nemoj da mi daš povoda. Ma iskuliraj, bre, nemojš ti jebati se, bre. Mislim šta... Boli tu. Imali smo mi jednu raspravu, to je ono prepirku, gde je ona meni nešto rekla u fazonu da smirit ćeš se ako skočiš na Filipov kao nešto tako. Ja sam nju citirala za sastankom, a Mića je rekao, evo je dama, govori k. Za tebe? Da. A ja sam njemu rekla, pošto on nije skonto, rekla sam mu, ne, to ova tvoja dama s leve strane govori k. U fazonu, bila mu je tu. Rekla sam mu, znači, pošto je za mene rekla ova dama, ja sam njemu rekla, ne, to ova tvoja dama s leve strane govori. I ona odmah, ja nisam Mićina dama, ti znaš kako to zvuči, bla, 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 ja nisam njegova dama, ja ovo je ono. I onda je ona bila upozorna, to znači da si ti Janjuševa dama, šta? Ja rekao, zašto? Što sam Janju rekla, a i u ostalom non stop si sa Mićom, mislim, bukvalno ste kao njegove dame. Znaš, ona jebiga, tako bila. Hajde, ako izgleda ovo sa Janjušem ovako, onda kako li tek izgleda kada Mića tamo leži na krevetu sa njima i ostalo? Hajde, kako izgleda? Kad ih grli i ostalo. Nebitno. I ono kao, to znači si ti Janjuševa dama, to znači si ti Filipova dama, Jacksonova, kao pošto bleš sa njima, ja sam Mićina dama, kao ti si od njih trojice dama. Čekaj, ja ti pojasnim zašto sam rekla dama. Zbog toga. Ali ljudi ne žele svaći toga. Vjerojatno je zbog toga ono bilo pozvano ja i Janjuško. A stvarno, da si ti normalno više sam bila jebati. Brate, retardirano, ono lik. Razumeš, nije naš stvarno lik, nije u tom fazonu. Ovde nema pravde, znači ustaneš, kažeš da, ne, kaj priča. Nemaš ti da se objašnjavaš, pričaš, e, pa to je tako bilo, ne, bilo je onako, ipak ovako, a... Znam. Narod sve vidi. Jes, baš vidi. Razumem. Pa, mislim, video, ono, ali... Ništa ne može... Mislim, može da bi naravno da se ovo pretumači kao sad dođe neki ili neko iz kući kao slika sledeća je ova. Da, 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 da. Već je ono kao nova ljubav na pomolu, ludilno. Razumiješ? Ali ono, da li je to realno? Razumiješ? Što kaže ovaj informacija, svaka informacija sledeća ovu drugu baci zaborav. Da nađemo neko egzotično mesto. Pored štale. Da. Ono, nisam daleko. To je taj afrodizijak. Afrodizijak i štale. Da, da, da. Tvoja puna. Da, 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 da. Ja mojemu da... Skog je to novi kad? Dis. Taj najviše raštipovana. Pa znam bre, nego ti kažem šta je la, ovde je trenutno la. Pa svuda je sad la. Nije, ovo nije. Ne, nego ti pričam, viš, ti kažeš ovo, svuda. Mora stisneš da bi... Pa znam bre, nego ti kažem, ova žica je la trenutno. Do sve ne raštine. La, sa mi do...
mi, a iz koga? Mi, to je po na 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 ta na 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 ta. Još niže. Nemojte pominjati više i ne pričajte o tom šta se desilo.